Juče u popodnevnim satima izbio požar u pečenjari Globus. Zapalio se pomoćni objekat koji služi za pečenje prasića i koji je vatrena stihija skoro u potpunosti uništila. Požar je zahvatio i deo kuće, tačnije fasadu i deo krova, ali žrtava srećom nije bilo. Restoranski deo pečenjara je u relativno dobrom stanju, ali lokal neće raditi do daljnjeg. Kako Vladimir Dimitrijević, vlasnik pečenjare, komentariše, sumnja se da su instalacije uzrok svega. Prema njegovim rečima, sve se odvijalo brzo, a akcija gašenja požara trajala je preko sat vremena. To je tako brzo krenulo i tako se je razbuktalo da nije bilo nešto mnogo vremena da se reaguje. Znaš, ali muka, vrate, teška muka. Može da izgubi sve za sat vremena. Krenulo je juče, to je neki sat vremena bilo, stigli su vatrogasci, mi smo branili, čuvali, dobro je kuća je ostala. Da li su instalacije, šta je, kako je, nemam pojma, ali je uglavnom teška muka. Ne znam niti šta da kažem, ne daj Bože nikom. Prema prvom izveštaju procenitelja koji su dolazili na uviđaj, materijalna šteta iznosi negde oko 20.000 evra, ali realno stanje još uvek nije poznato.